Predsjedniče, tražit ćete prijem, šta odlučujete? Apsolutno, mi ćemo da pokušamo sve da se nešto učini, da se zaštiti naša mesna zajednica, jer nama stvarno smeta ovo. Kad zakazujete sednicu? Sve mere, pa... Zbor? Što hitnije, znači evo sad smo tu, sad ćemo da se dogovorimo. Peticiju ćemo da napišemo i sve šta treba dalje, ako treba zatvorit ćemo i put. Da. Jeste spremni da zatvorite? Nemamo rešenje. Može odmah i da me zatvore, to me mene... Ako narodu smeta toliko, znači onda treba da... Meni je život moj u pitanju i svi ovde što živimo. Savete, život je u pitanju. To nije za jedan dan. Decu imate ovde? Svi imamo decu. Mi ovde prođemo, uradimo mesne zajednice, dolaze drugi, a mesne zajednice što tražimo, mi moramo to ispuniti. Ajde, Marija, počepi. Nismo mi protiv nikoga ovde, ali znači treba i mi da se sagledamo i da se zaštiti narod ovde. Meštani, tako da... Pogotovo deca. Ma mani bi ovo mesto da tropa. Učinit ćemo sve da nešto... Ono što treba reći, ja sam to razumeo. Ovi ljudi što voze, oni rade svoj posao. Od toga žive. Od gazdu radi, to je normalno. Koridor je dobro da se napravi, ali ne po svaku cenu. Zašto se ne ide tamo? Kako se kreće, šta se od njega traži, šta on nudi završeno. Znači to... Ja citiram gradonačelnika koji je rekao za jedno dobro, 10 loših. Tako je. Zašto ja pitam gradonačelnika i poslodavca, zašto ne silaze ni selo tamo? Mogu si napraviti alternativni put i završeno. I pravo na most. A to nije do njega. To nema veze s njim. Treba razgraničimo šta je čije. Ovo nije gradsko. Ovo da, regionalno. Pa poznata je stvar da recimo na granici kad ulaze teški kamioni da se mere. Ima dozvoljena težina koja može da ide asfaltom, a ostalo, znači, se zabranjuje, plaća se kazna. Međutim, ovde ništa od toga ne postoji, a mi nećemo dozvoliti. Nije brojeno, ali više stotina kamiona prođe dnevno. Koliko? 500 kamiona minimalno. 500 dnevno, zapamtite. 500 minimalno, to ti gra. Što dole što... On je ovde, on je ovde, on vidi svaki kamion. Ja, Petroviće ti, ali dobro, ja ako treba, manje više. Ali ovo ja ne mogu da ponosim. Svi smo zbog... Ma to sad ne prolazi ništa. To smo snimili protiv... Ma ne, ne, to ne. Ja imam utisak da je javljeno da ne prolaze kamione. Ne, na minut prolazi jedan. Ne, oni rade svoj posao, ljudi. Oni rade, zavisi od posla. Ma ne, verujem. Ljudi rade svoj posao, evo i on. Ti video pre 3-4 dana, pa to su po 10-20 kamiona u jedan pravac. Ne, i put je uzad, ne mogu da se mimo ići. Ovo je druga stvar, ovo me niko nije znao do sada. Gledajte kako je pražina, gledajte, može li da se cili pored njih. Kako su oprali ulicu, nikada. Ne vezujem to, pazi, možda je moje zdravlje. Moje zdravlje, 51 godine, ne vezujem za ovo, ali evo, ove godine alergiju imam neverovatno, ali ne znam od čega. Tu sam tu. Da li što nosim tu prašinu, to pranje kad opere žena, veše ono, ja nemam gde ga stavim. Evo, pogledaj, ovo je sve to belo. Tete, kasi se vidi, kuća, a korovovi kuće su bele unutra. Žena mi već počinje, čerka mi, alergiju imamo, da li je o to, ja ne znam, možda je. Ništa, zovite nas na savjet mesne zajednice, pa ćemo da nastavimo dalje. Bićete blagovremeno obavešteni, to će biti u najskorije vreme. Hvala vam lepo. U pitanju ekološka katastrofa, opet se vraćamo na to, ali ugrožavanje životne sredine, ugrožavanje ljudi, ugrožavanje dece i ugrožavanje buduće generacije i završeno. Što se toga tiče, može on da radi 100 godine, nas to, mene to ne zanima, može da prolazi, ali treba što kažemo mi da se vidi kako da prolazi, na koji način i šta on da radi. I da se urede uslovi. Tako je. Ništa više. Ne branimo mi da prolazi, tamo radi. Ne, neka radi, to je državna struktura. Jedva čekamo koridor, neko nije protiv njihovog rada. Mi smo zadovoljni što se to radi, ali na način na koji on radi, ne on... A ne preko vaše grbače. Ne može. To je izvir. Nismo se mi javili u startu, znači svima nama je korist da se napravi koridor, međutim... Na duge staze ide ovo, ovo se dešava možda za 10-15 godina, garantovano ljudi, prugu ako uzme i ovo, pa mi mora da se selimo. Ma on neka radi. Ne, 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 ja pričam za ovo što pričamo, a za njega za radi neka radi. Ali samo da su uslovi dobri, ništa drugo. Pravila normalno. Dobro, hvala vam lepo. Znači da nam možda dišemo čoveče. Molim.